Fondacija Tempus je tokom februara ove godine izabrala eTwinning ambasadore koji će u naredne dve godine promovisati ovaj program Evropske unije širom Srbije. Jasmina Milićević, profesor engleskog jezika iz osnovne škole Olga Milošević, izabrana je ponovo za eTwinning ambasadora. Jasmina Milićević je gošća jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošla. Hvala. Evo, nakon 4 godine kao eTwinning ambasador, još jedan mandat od 2 godine, je li tako? Tako pa, je. Verujem da ste zadovoljni, ponosni, svakako. Jesam. Osim mene ima još 20 eTwinning ambasadora u Srbiji, znači na početku je bilo nas 10, sada se broj povećao, novi saradnici, nove ideje, i bit će jako zanimljivo raditi sa njima i stvarno se radujem tome. Evo, uskoro ćemo imati prvi sastanak da napravimo jedan plan rada za naredne 2 godine. E sad, da se možda vratimo na početak, šta je zapravo eTwinning? Pa mi smo o eTwinningu govorili u prethodnih 8 godina poprilično, ali da podsjetimo da je eTwinning u stvari internet portal, platforma za međunarodnu saradnju nastavnika, učitelja na nivou Evrope. Cilj eTwinning portala je da nastavnici kreiraju i sprovode projekte u nastavi i da razmenjuju primjere dobre prakse, da razmenjuju ideje, da povezuju učenike, što je veoma važno, da se učenici preko tog portala da komuniciraju, da rade slične ili iste zadatke u okviru jednog projekta. Inače, ponovila bih da je eTwinning portal besplatan za korišćenje i da je veoma bezbedan, jer ne može da se registruje niko ko nije edukator, ko nije u nekoj obrazovnoj ustanovi na nivou cijele Evrope. Ono što je još važno, da se koriste informacijno-komunikacijone tehnologije, što je jako bitno za rad svih tih projekata. Jeste. Ali morate da budete obučeni za sve to. Pa nastavnici inače u nastavi koriste neke takozvane web alate, 2.0 web alate, ali u eTwinning projektima fokus je u stvari baš na korišćenju IKT alata, zbog čega? Zato što su i projekti i virtuelni, odnosno u virtuelnom se okruženju dešavaju, i sve što se radi, radi se pomoću tih alata, znači aktivnosti se uploaduju na takozvani Twin Space, to je jedan prostor na toj platformi gde za svaki projekat, znači deca i nastavnici svoje materijale kreiraju u alatima, postavljaju, komunikacija se vrši pomoću nekih takođe platformi kao što je Zoom, kao što su Skype, konferencije, znači sve se dešava pomoću IKT alata, i mi kao eTwinning ambasadori treba da budemo malo više upućeni i da širimo ta svoja iskustva i znanja o upotrebi IKT alata. Jasmina, jedna si od 20, jel tako, ambasadora, eTwinning ambasadora u Srbiji, pa pored tebe tu su pretpostavljeni tvoje kolege koji su rade i u predškolskim ustanovama i u svim obrazovnim ustanovama, jel tako? Tako je. Znači, u predškolskim ustanovama, osnovnim školama i srednjim školama. Da. To je to. E sad, da bi se postao eTwinning ambasador, koja je procedura? Pa postoji dva procesa izbora. Prvo, se formalno treba da se zadovolje neki uslovi, a to su da prvenstveno je nastavnik zaposlen u jednoj ustanovi u Srbiji, naravno. Zatim da ima znanje engleskog jezika na nivou B1, obzirom da je naš zadatak da komuniciramo sa ambasadorima korisnicima iz inostranstva. Zatim, naravno, rekla sam već da posjeduje veliko iskustvo u korišćenju IKT alata. Takođe, možda i najvažnije u stvari, da ima tu želju i volju da deli sa drugim korisnicima svoje znanja, da ih podstiče, da im pruža podršku u svakom segmentu, znači u kreiranju projekata, u implementaciji, zatim da ih obučava kako da koriste taj portal, i na kraju da apliciraju za nagrade koje su ovako prestižne, lepe, zvučne nagrade na nacionalnom i evropskom nivou.
to su svakako i sve to na neki način tebe klasifikovalo da postaneš i twinning ambasador, je tako? Pa mi smo imali posle toga i razgovor, naravno i na engleskom i na srpskom, trebali smo da predstavimo naš plan rada za naredne dve godine, šta ćemo mi, koji će naš doprinos biti za, u e-twinningu, u promociji e-twinning portala. I tako, koje su sad to aktivnosti koje vas očekuju naredne dve godine? Jako puno je mogućnosti i sada svaki ambasador može da radi neki deo koji je njemu lično najbliži i gde može da daje najveći doprinos. Znači, mi prvenstveno treba da posećujemo kolege u druge škole, da im objasnimo šta je e-twinning, kako da se uključe i naravno kasnije da budemo podrška u sprovođenju tih projekata. Zatim naš zadatak da učestvujemo i u seminarima, konferencijama, različitim e-twinning događajima koje organizuje Nacionalna služba za podršku. To je u stvari jedan segment fondacije Tempus u Beogradu. Znači, oni nas pozivaju da vodimo i seminare i konferencije, da budemo učesnici. Ono što je jako važno, da škole i kolegi koji su već uključeni u e-twinning, da ih podstičemo da to svoj rad unaprede i da budu malo angažovaniji, pošto došli smo do zaključaka da ima jako puno kolega koji su uključeni, registrovani, ali nekako nisu toliko aktivni, što znači da im je neka vetor u leđa je potreban i neka podrška u nekom delu rada njihovog. Takođe, eto, na tom intervju kad su me pitali šta bih ja posebno, kakav bih doprinos mogla da dam, ja sam razmišljala dugo o tome kako se u našoj zemlji prepoznaje rad na e-twinningu, kako se vrednuju stvari. I u tom delu sam u našoj školi neke izmene napravila u pravilniku za stručno usavršavanje, tako da deca i nastavnici koji se bave e-twinning projektima dobijaju određeni broj bodova za to svoje angažovanje, za te neke nagrade takođe dobijaju neke, prepoznati su, i naravno i u pravilniku za đaka generacije i za neke druge nagrade kao što su svetosavske nagrade ili bilo šta drugo, to je sve, taj sav rad je prepoznat u našoj školi i ja bih to sada u narednom periodu podelila sa drugim školama i to malo podigla na neki viši nivo, da čak na nacionalnom nivou se e-twinning i Erasmus plus angažovanje prepozna i vrednuje kao što to slučaje u nekim drugim zemljama. Veliko angažovanje i veliki rad treba uložiti u sve to, a ono što kažu da je rad e-twinning ambasadora volonterski. Jeste volonterski, ali naravno ako čovjek nešto voli, onda to treba da radi i kada je volonterski. Tu stvarno ima mnogo benefita, nije to samo da eto, radimo, znači upoznajemo mnoge kolege i te kolege kod kojih odemo i oni su stručni i stručni od nas u nekim drugim stvarima, čujemo i mi neke ideje, ja dobijem ideje za neke projekte od njih. Zatim kad odemo na konferenciju u inostranstvo, to je stvarno za nas ambasadore, kako da kažem, velika nagrada, jer onda upoznamo jako, jako motivisane, entuzijastične nastavnike koji takođe rade mnoge stvari bez neke, da kažemo, finansijske podrške, ali su prepoznati na evropskom nivou kao kvalitetni edukatori. Jasmina, u osnovnoj školi Olga Milošević Erasmus projekti se sprovode već 8 godina, ali tako smo rekli? E-twinning projekti 8 godina, i Erasmus od 2017. a e-twinning od 2015. godine. Znači imamo ovako dosta velikog iskustva. A brojnih benefiti su od e-twinning projekta? Stvarno su, prvenstveno je to, ja bih na prvo mesto stavila motivaciju dece. Iz mog iskustva deca su veoma vole e-twinning projekte. Zašto ih vole? Zato što se izlazi iz okvira tih nekih klasičnih predavanja, a istovremeno uči. Koriste se digitalni IKT alati koji oni vole i jako brzo uče i mogu čak da daju veliki doprinos, čak nekad i više od nastavnika koji nemaju vremena da se baš svim tim alatima da ih
izučavaju da, da ih koriste. Znači, vole da učestvuju i posebno ta interkulturalna taj segment interkulturalnosti i saradnje sa decom iz inostranstva je ono što ih motiviše jako. Mi često organizujemo online sastanke, oni zajednički rade neke zadatke ili se prosto upoznaju, jer svaki e-twinning projekat podrazumeva, ima neki niz aktivnosti, a prva je upoznavanje sa decom iz druge škole, upoznavanje te škole, tog grada, te zemlje. Znači, to je neko virtualno putovanje koje njih zaista čini srećnim. Znači, i interesantno je da ne samo manja deca, već eto i osmi razredi, imala sam jedan projekat, bio je vrlo, da kažem, zahtevan je bio, jer smo radili 17 ciljeva održivog razvoja, ovako ozbiljna tema, i moji đaci osmog razreda su stvarno bili veoma angažovani i dosta su toga naučili o tom održivom razvoju. Na jedan zabavan, ne napada način, da kažemo. Evo, govorili smo o projektima koji se realizuju u školi, šta je sada aktuelno, kakvi su vam planovi za dalje? Što se škole Olga Milošević tiče. Pa mi imamo puno... S obzirom da predstavljate školu, evo, da, sada. Pa što se tiče e-twinning projekata, mi svake godine imamo bar jedan ili dva projekta u kome učestvuju dvoje, troje nastavnika. Znači, pokrenut ćemo, evo, uskoro ćemo da pokrenemo jedan novi projekat u koji će biti integrisani različiti predmeti. A to i jeste jedna od karakteristika e-twinninga. Ne radi se samo engleski, već različiti predmeti. Posebno mi je drago kada matematika se uključi. Slušat će moja koleginica Gorica. Jer matematika je naravno jedan težak predmet, ali ako se radi na ovakav način, zaista može da pruži deci zadovoljstvo i da nauči dosta toga. Primjer za to je projekat, ja mislim da je Portugalija bila osnivač, osna simetrija se radila kroz e-twinning, ali se radila u kombinaciji sa muzikom, likovna kultura, normalno engleski jezik, još neki predmeti, tako da je dobila i evropsku nagradu. Znači, ozbiljna tema, a veoma prijemčiva i na zadovoljstvo dece. Jasmina, čeka vas ozbiljan posao u naredne dve godine. Pa, ja bih da pomenem sada korisnicima, starim korisnicima e-twinninga, da se prošle godine promenjena je platforma, potpuno je sve izmenjeno i to je malo nastavnike na neki način ne obeshrabrilo, ali je otežan pristup bio. I ja, evo, ovom prilikom mogu da ponudim svoje, da dođem u škole, da objasnim kako se nova platforma koristi. Trenutno, koliko sam gledala, negde oko 100 škola je uključeno i to je naravno manje nego ranije i znači da je stvarno njima malo otežano korišćenje nove platforme. Tako, eto, to me čeka. I pitali ste za školu, da, mi radimo Erasmus projekte, ja uvek Erasmus pomenem, trenutno se sprovode dva projekta, jedan je partnerstvo za saradnju veći projekti, tema je veštačka inteligencija u prevenciji ranog napuštenja školovanja sa Maltom i još 6 zemalja, Finska, Španija, Velika Britanija, Grčka. I drugi projekat je projekat malih partnerstava, zove se Emerging Technologies, to su stvari te nove tehnologije u nastavi, kao što je, na primjer, uvećana realnost, ChatGPT i tako neke. I očekuju nas seminar na tu temu, sada već u martu, aprilu.